один у її 12. О, подобно, ні, ви ж ма. Да. И когда чего начинаем? Ставь ее. Когда почне ово? Покупала 10. Ja sam na prva varijanta. Kad? Baš kod Kijeva sam, samo kad je prva dana čipala. No. To ti kažem. Ma. Idealna prilika da kada to nešto. Zanima. Sti lud. Opa, i bila je u parovima. Gdje si? Vratit ću više od tog slatkića. Gdje ti bio? A bila sa njim ili? Ali ja ovog, Filipa. A bila sa njim ili?